si nam zapravo pripremila? Pripremila sam vam za dečju nedelju, Horčarolija za dečju nedelju. Koje sve pesme pevate? Ne znam sad baš da nabrojim, ali pevamo Deca su ukras sveta, pevamo Moja baka i tako dalje. Meni je predivno što ste sve ovako lepo napravili i što su pripremili ovako lepo za nas. Kaži mi, šta je tebi ovde sad, ti učestvuješ, ali šta ti je posebno zanimljivo u svemu ovome? Pa, evo ono tamo nešto, to tamo sve nacrtano, neke slike i tako. To mi se najviše sviđa i što sada trebamo da učestvujemo. Moje to prvi nastup sada na horu. Ili ima treme? Malo. Kako se tebi čini ova manifestacija? Pa lepo mi je, zato što svi su nekako ucrveno i to mi je lepo, mnogo. Jel ti voliš da si dete? Pa da. A šta je najlepše u detinjstvu? Pa kad si mali imaš svega i svačega i toliko provoda i tako. Kako tebi izgleda cela ova manifestacija? Lepo. Jel ti učestvuješ u ovoj manifestaciji? Da. Pevaš? Da. A šta pevaš? Čehom, čehom. I koliko ste se dugo pripremali? Pa, 2 godine. Ili ima treme? Ne. Danas smo ovde zbog dečije nedelje i otvaramo i danas ćemo da igramo solo koreografije. A kažete mi, koliko je bitno da se bavite nekim sportom, a vi konkretno se bavite plesom? Pa baš je bitno jer trebamo da budemo u kondiciji, treba da imamo snagu i da budemo zdravi. Da pokažemo to što smo naučili. A koliko dugo trenirate? Ja 3 godine. Ja 8 godina. Cilj manifestacije je da među decom širimo ljubav i toleranciju, to je i poruka ove dečije nedelje. Ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan, da podsjetimo na te poruke koje nam deca stalno šalju. U svrhu toga imat ćemo ovde i tribine koje se tiču dece, tako da želimo da grad svojim mališanima daruje mnogo programa i mnogo sadržaja i to će se nastaviti i u narednom periodu. Zdravo svima! Kao što ste čuli, zovem se Stefan, imam 32 godine, izgledam kao da imam 62 godine, a pišem kao da imam 12. Želeo bih da se zahvalim pre svega žiriju, što je prepoznao ovu čudnovatu ozbiljnu šašavost. Želeo bih da se zahvalim gradu Nišu i Niškom kulturnom centru i što su svi oni zajedno u stvari prepoznali ovu knjigu. Dragi poštovani sugrađani, drage moje Nišlije, draga dečice, želim vam bezbrižnu sutrašnicu. Poštovani roditelji, želim vam da ove nedelje posebno provedete bar duplo više vremena od onoga što ste planirali sa svojoj dečicom, zato što je dečija nedelja, i u buduće što više vremena da posvećujete svojoj deci. Dragi moji, proglašavam otvorenom dečiju nedelju u Nišu.